Evo ljudi, stigli smo u Kragujevac plazu da vidimo kakav je taj Star Wars. Pošto znate sami da sam ja najveća pristalica Star Warsa i najveći fan Star Warsa, da vidimo o čemu se radi ovde i da vidimo kakav je film. Vidimo se kroz par sekundi. Idem samo malo da obrnem rulet malo, za sreću pre filma. I evo ljudi, stigli smo u plazu. Sad se krećemo polako ka projekcijskoj sali. Evo vidim i poster ovde koji mi se mnogo sviđa. Sad ću da pokažem i vama, da vidite i vi. Dakle, evo ga. Star Wars The Last Jedi. Znači, to je Star Wars, posljednji Jedi. Znači, nije mi dobro. Znači, stigli smo evo u plazu, kao što rekoh. I idemo malo do McDonald'sa i malo do ruleta. Bez ruleta ništa nema, o tome se radi. Pa se javlja malo kasnije da sumiram utiske, da li sam uzao neke pare ili nisam uzao pare. Evo ljudi, stigli smo malo u McDonald's da malo predahnemo pre filma, da skupimo snagu za onolike zvezdane borbe. Znači, treba nam velika snaga za to i pun želudac, o tome se radi. Tako da smo seli malo ovde da se najedemo, da se nakrkamo, onda idemo na film i onda vam javljam utiske kako je prošao film. Evo, sad smo u redu za kartu, kao što vidite, i čekamo ući u salu. Znači, nije mi dobro koliko sam uzbuđen, čekamo red za karte i to je, javljamo se kroz 2 minute. Ljudi, film je najbolji na svetu. Znači, ja nemam reči. Znači, nemam, ne znam kako bih opisao taj film. Znači, neću da spoilerišem, ne znam ko od vas prati. Neću ništa da pričam u vezi filmu, u vezi detalja. Ali najbolji film, znači, najbolji deo do sada. Najbolji deo do sada, preporučujem. Znači, ko nije gledao, a voli, obavezno, prva karta za Kragujevac, prva karta za Beograd, da gledate film. Znači, najbolji film, najbolji deo, u stvari, na svetu. Znači, ja sam pod utiskom i bit ću pod utiskom narednih 58 milijardi, 1068, evo ga lep Audi, milijardi godina. Hvala vam što ste gledali klip. Ako ste svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte i vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!